Ajde, pozdrav. Pozdrav svima ljudi, Bruno ovdje. Znači, vodimo... Ne znam zašto pa da. Igramo Roblox. Evo ga... Kako se ovo zove? Akademik Željko. Dobro, ovo je jedina stvar koju mi snimamo, ajde. Šokot. Prije 15 minuta smo snimali jednu epizodu. Ne znam, ali izašlo nije još. Uzorni smo. I sad Bruno snajperist ubija. Killer. Kill. Već znate proces, svaki like na epizodi 100 kuna. 100 eura. Malo ćemo mi promijeniti ovu kameru. Evo ga. Sad vidite što i Bruno vidi. Ohohoho. Daj se kako ga nisi ubio. Koji? Cheat. Bruno cheater. Šta je ovo? Nego ne znam šta je ovo. Vidi kill gore. Kill. Bruno je cheater. Sam da znate. Jesi šta Bruno, je samo nam reci program za čitanje. Šuti ne znam. Valeti. Vidio. Superman. Ja sam Superman. Ovo je prava za pucanje. Ne, ovo je meta, ovo je meta. To je meta. Vidio, te su protivnici. Sve su protivnici. A pucaj ih isce. Taj nije. Pucaj boti. Ja ne znam šta je ovdje bilo. Ja kao znam. Pa 3. Šta Ajde radiš? Mirko, donesi punja. Nema šanse. Ajde. Neću.